Jesi vidio kako se dobija 5 bez učenja? Vidimo se, sreće. Ajde vas dvojica, ovi ste poslednji. Opet telefon. Igraj se u pravom životu. Što mi nisi lajkovala na ovu sliku? Bitno si lajkovala Nenadu sliku. Ma daj bre, ne lupaj gluposti. A šta je tebi? Što si tako depresivna? Ne znam, imam neki loš predosjećaj. Je li dolazi neka nova pandemija ili će opet da te pita biologiju? Ma, nije to, nego, ne znam, imam neki loš predosjećaj još od jutros. Imaš sreće, moram da se javim. Seci! Jesmo rekli se telefon isključe. Pokupite svi ovde, brzo, ajmo. Šta je bre ovo ljudi? Ko tebe zove? Ti si grunč iz podzemnog sveta. I to prvo nije bio tvoj tekst. Gde je njemu kostim grunča? Zašto su bukao ko na času fizičkom? On treba da ima kostim grunča, on treba da ima masku grunča, kapu, šal, ne znam, on je došao ko da će sad da mi preskače ko zlić. I ti si loše pala, znači padaš kao klava, ne mogu da verujem, mogu da zaplete ti, vidi se da je namešno tamo, saplićeš se na ove parkete, nerealno, kao si bi. I ti se vidi da nemaš, ja ne znam, znači vidi ti se glava, maska ti pokriva samo lice, ko je naručio masku? Pa kako da mi se ne vidi glava? Da li je moguće da se promašio košta pola metra, znaš kakva je akcija bila? Znači on tebi, ti njemu, znaš kako je dobro, sad ceo snima se pokvario. Daco, ti nemaš tekst, ali na tvom licu smo morali da vidimo da si zabrinuta zbog kontrolnog iz fizike. Glumac i kad nema tekst mora da glumi. I on nije knjiga iz fizike, nego iz istorije, ali niko nije mogla da ponese knjigu iz fizike, stvarno. Naturistični smjer nema fiziku. Pa kako nema fiziku? I ko je tebe pogodio loptom u glavu? Jel ste mogli da se smirite za tih 2 minuta da ne gađate loptom? Ovdje se čuje ovaj tresk u loptu, ovaj se penje tamo na go. Jel možete da se smirite za 2 minuta snimamo? Ne. Pogađaju u glavu loptu, ceo snima, sad moramo opet glas da snimamo, sad moramo 100 stvari da radimo. Gledate u kameru, znači smijete se, ova se smeje da treba da bude depresivna haosa, znači svi. Jedino si ti dobar bio. Na tvom licu se vidi patnja, tuga, vidi se da imaš težak život, vidi se da si depresivan. Ti si jedini od svih ovdje, ti si najbolji bio, shvataš? Ja sam bre doma. Gde je Danilo Smerdevin? Kako sada si imao scenu gde nas tasi visi sa plafona? Nisu mu dali da uđe u autobus sa Merdevinama. Pa dobro, šta možemo tu montažu da napravimo? Ma kakva bre montaža, ne može ovako se radi, film je ozbiljna stvar. Idemo sve ponovo, alo, Petar i Miloš, prva scena, pričate u hodniku, ajde, šta stojite tu? Slavica se smeje. Ne smejem se! Šta biše kažem? Ne, loše bilo ponovno. Depresivan da si... Ma daj bre, ne lupaj gluposti. Kada krenu?